Ja, opet pada. Izvolite. Jao, danas nam je divan dan. Danijeli rođendan! Jao, kako mi je. Kako vidiš da je. Vlado! Majko moja. Pa šta je ovo kuku meni? Divan dan, divan. Jao! Otvori kuću, možda ćeš naći Vladu u kutiji. Nemoj mi skočiš, pobit ću te. Znači nemoj, ali ne smije da se uplašiš. Nemoj da me uplašiš, molim te, nemoj. Nemoj da me plašiš, ne mogu, ne smem. Nemoj da me plašiš, molim te. Nemoj da mi skočiš, molim te, nemoj. Polako, čaj Nikola. This is good. A krekni. Krekni, Vlado. Ne da nisam očekivala, nego... Nisi krekla, Vlado. Kako da kleknem, vratite se u kutiju. Napolje izađite se jelde. Ajmo! Kuku, meni, pa šta je ovo, pa ko je tu? Nismo čuli! Ajde, jedno! Nismo čuli ništa, moraš glasnije. Nismo čuli! Ovo nema ništa se reče. Nisam ni rekla. Ti ništa. Kako nemaš šta da kažeš, gotovo sve. Neće plate. Neće plate. Kako da se igramo, kako ja sam sama da plaćem na tri bez cigra. Plaćit ćemo zajedno. Nismo tu! Jo! Dobro da plaćeš ovdje. A pričali smo što plaću na ovakvim se. A ti si rekla da nećeš da plaćeš. Neću mi da plaćem. A koliko vas je ne mogu da vjerujem. Pa znači ne mogu da vjerujem. Izađi. Izađi sad iz kuće, nećeš da urade.